dan, dragi gledaoci. Dobro došli u još jednu WhatsApp subotu. U nastavku gledamo kratak pregled današnje emisije. Audio serija u regionu pod nazivom Obsesija dostupna je na svim streaming platformama. A mi smo imali priliku da se družimo sa producentom Mihajlom Ilićem i glumcem Arsenijem Berićem. Obsesija. Prva audio serija. Da li veruješ u intuiciju? Dobroveče, moj ime je Mihajlo Ilić i ja sam producent ove prve audio serije. Ja sam Arsenije Berić, ja sam glumio lik Vasketa u našoj audio seriji Obsesija. Da li možete da nam pojasnite šta je to audio serija? Audio serija jeste serija koja je samo u audio obliku i nema nikakve slike. To je kao ranijih godina su posle radio drame, ali nikad nije napravljena nijedna serija povodom toga. U poslednjih nekoliko godina generalno u svetu su pravljene serije, ali kao naracija. Ovo je prva igrana serija sa glumcima, kao i sa originalnom muzikom koja je pravljena za samu seriju. Možeš da mi kažeš kako je bilo za tebe da dočaraš lik, a da to nije slika koju možemo da gledamo? Pa bilo mi je iskreno najviše oslobađajuće, zato što nemaš nikakvo opterećenje gde ću sa rukama, da li se previše krećem ili ne, i mnogo sam manje razmišljao. Mihajlom i Bojana koja nam je radila zvuk, su mi dosta pomogli u tome kada sam previše neaktivan, što bi ti rekao mrtav, mi je pomagao da se izvučem iz toga i onda jednom kada glas krene, kada se oslobodi, bude mnogo lakše i kao normalna komunikacija sa bilo kim. Kako ste došli do ove ideje da napravite audio seriju? Pa, generalna ideja je počela na fakultetu jer smo mi dosta slušali radio drama starih. Ali nije bilo ništa što je nas toliko interesovalo kao mlade ljude da se nešto bavi našim pitanjima. To su sve neke serije sa 90-ih godina, 2000-ih početkom. I onda je bila neka ideja da ja napravim seriju gde sam pozvao dramaturškinju Milicu Radojičić i gde se ona oduševila jer kao to je nešto što generalno ne postoji, a mi učimo na fakultetu radio produkcije, radio režiji, pisanju za radio. Tako da generalno smo onda uzeli i skombinovali, napravili nešto novo u obliku audio. Rekao si da je ovo tematika koja se bavi sada u savremenom dobu. Recite nam nešto malo više o glavnoj radnji. Pa glavna radnja dešava se u jednoj od beogradskih gimnazija, gde se dešava ubistvo Ane. I tu sad imamo šest likova, tri muške i tri ženska, gde pratimo tu glavnu liniju Lune, to je glavni lik koji igra Todora Miklušev, kako ona istražuje, kako se zove cijela taj proces i kako ona dolazi do tog saznanja, jer taj je neka naš slogan, da li veruješ u intuiciju, jer se sve vreme ta njena intuicija koji nju kaže da to nije slučaj koji je završen i ona stalno kreće do kopa i da traži odgovore ko je zapravo ubica koji je ubio Anu. A zašto si baš izabrao tu tematiku? Pa generalno mislim da nemamo dosta sadržaja za mlade, da nema dosta serija i filmova koje je specijalizirano za, da kažem, taj neki teenager i kasnije, ono, do 24-25. Godine, da se bavi tim problemima koje stvarno današnje mlađe generacije imaju. I generalno svi problemi koji su bili u samoj seriji jesu iz realnih onako, okolnosti, škole i sve što mladi ljudi prolaze svakodnevno. Zanima me koliko ti možeš da se poistovetiš sa tvojom ulogom? Koliko ima tu sličnosti, a koliko u stvari ima razlike? Pa, rekao bih da sam ja mogao da odem putem kojim je otišao Vaske. Iz nekako sličnih smo priče što se tiče kraja u kojima smo odrastali, ali moje odrastanje nakon te neke 12. 13. godine koje je obično za nas dečake najkritičnije i otišao u nekom mnogo mirnijem putu. Otišao sam u jednu finu gimnaziju, četvrtu, imao sam mirno društvo za razliku od Vasketa koji je ušao u, jel te, dilovanje. Sad si mi bio smešan da si rekao onako fino, mirno. Hvala. Znači, samo ko se ide u četvrtu može da bude. Šalim se, naravno. Dobro. Šta ti je bilo najteže?
Najteže je bilo uhvatiti ritam. Jer kako glumiš samo sa glasom, ne smeš zapravo ni da zanemariš svoje telo, ukoliko ti to treba da se izraziš prosto u trenutku, ali obično kad daš malo više, ne bude nikakvih problema. Obsesija. Prva audio serija. Da li veruješ u intuiciju? A za dobar provod u prestonici bili su zaduženi Hari Džinović i Ilda Šaulić. Mi smo ispratili atmosferu koja je vladala na njihovim nastupima. Evo šta su oni imali da kažu za našu kameru. Meni je naravno zadovoljstvo što gostujem u Beogradu. Iskreno ne znam koji je ovo put, ali nastavit ćemo mi to druženje i ono čemu se izuzetno radujem i naravno pozivam vas sve da se vidimo ovde i 8. marta. Tako da na eto dan žena ćemo proslaviti ponovo u dva Jelena i mislim da će biti lepo kao što i uvek. Ako smo već kod 8. marta, koje poklone vi volite da dobijete? Cveće. Cveće, volim da mi je kuća puna cveća. A koje poklone kupujete najčešće? Ja za 8. mart. Vaučeri ili nešto što je... Pa šta znam, to nešto, uglavnom osluškujem šta mami nešto treba, sestri, kumi, eto tako to i nekoj ženskoj našoj ekipi u okruženju, onda uvek volimo nečim da se iznenadimo, tako da ponako, sve nešto tipično žensko, šta znam. Ništa specijalno. Šta znači taj praznik? Da li ima neku posebnu simboliku ili... Pa generalno ima, mislim, prosto sam naziv je takav dan žena, prosto onako, ajde da imamo jedan divan dan u godini koji je baš onako posebno samo za nas. Tako da iskreno mu se radujem i to nekako nosim još iz detinjstva. Sećam se još iz osnovne škole, prosto je bilo tradicionalno da kupujemo te učiteljicama cveće, pa onda nešto mami. Tako da su to bile divne stvari i ostale su i dan danas. Tako da nadam se da će i mene moja devojčica iznenaditi za ovaj 8. mart. Ili onda iskoristila Ameriku da spremiš poklone? A boga mi, kratko je bilo sada u Americi. Zaista, ja kažem, prosto više ne znam ni što bi se reklo, ni gde sam ustala, ni gde sam zaspala. Prosto to je bio izuzetno kratak put od 3 dana. Ali je bilo jako lepo, tako da nije bilo prostora za shopping. To ćemo nadoknaditi nekom drugom prilikom. Da li je bio lep povod odlaska u Ameriku? Svakako da jeste. I šta je ono što mi smo videli na Instagramu samo objavu, ali šta je ono što nismo videli je zapravo što se tamo dešavalo i koliko je to značajno? Pa iskreno za mene je bila velika čast da me uopšte pozivaju na tako jedan lep događaj i sam naziv je bio jačanje veza eto, između ljudi naših u dijaspori i ovde u Srbiji. Ja sam neko koji inače provodi dosta vremena u Americi i bilo mi je lepo. Upoznala sam jako puno ljudi, dosta pametnih stvari sam naučila ta 2 dana i pričalo se Boga mi o nekim divnim stvarima kako eto, Srbija može da pomogne našim ljudima u dijaspori, kako oni odande mogu da pomognu nama. Tako da je zaista bilo jedno lepo iskustvo i radujem se i kao što sam napisala, uvek ću se rado odazivati na takve stvari. Prosto sam bila izuzetno ponosna i srećna što mogu da budem na jednom takvom događaju. Jelda, kako se snalazite u ulozi tetke? Fenomenalno. Fenomenalno. Pa eto, Luka je prvi došao u našu porodicu, tako da eto, on sad već ima 24 godine, to je jedno ozbiljno iskustvo. Što se tiče toga kako se snalazim u ulozi tetke, ali eto, sada to je postalo nekako za mene. Prosto najlepše je biti tetka. Ja kažem, ono što roditelji možda negde ne žele da ostvare svoje deci ili nekad neće, tu su tetke koje ispunjavaju sve te njihove želje, ulepšavaju im život na najlepši mogući način. Bar ja sebe tako doživljavam, ali vidim da i moja devojčica tako doživljava sa Nelu, tako da to negde se nadopunjuje. Da li onda negde znači da su tetke popustljivije? Jesu, pa kako nisu? Sigurno da jesu, ali to je lepo. Kao što bi rekao Duško Radović, izvini, mame, rađajte ćerke da bi one sutra bile tetke, tako da je to izuzetno lepa stvar. Koliko vam je važno da se održava? I mislim, sad ovo možda pogrešno zvuči, ali prosto Šopenov pomen je dan kada se stvarno svi okupe i dolazi, jer iz godine u godinu to se ne smanji. Da, eto, hvala ti što si to primetila, to smo i mi negde porodično konstatovali, ja kažem, mislim, hvala svim tim divnim ljudima, dragim prijateljima i to su oni pravi koje ti ne pozivaš više, kažem, eto, 4. godina, ne pozivaš više ti te ljude da ih obaveštavaš kad će se šta desiti. Mnogo je lepo da oni sami zovu i kažu znamo da je 17. jer će biti baš 17. i dolaze iz celog sveta i kućni prijatelji i poznanici, tako da to je ono nešto što je za nas porodicu izuzetno lepo i važno. Ja kažem, prosto nekih i kojih nema, ne može čovek da im zameri, ali ovim koji dolaze i dalje u tolikom broju, kao što si rekla, izuzetno im hvala, evo i ovom prilikom. I eto, hvala im što neguju uspomenu na moga oca i eto, to je ono nešto što tek onda tako kako vreme prolazi shvataš u stvari ko su zaista bili ti pravi prijatelji koji su ga iskreno i voleli i poštovali. Ove godine je obiljena njegova pesma koja je posljednju opravo odpevao na dan smrti. Da.
Pa jeste, eto, to je prosto bio taj trenutak kada smo onako, eto, i svi porodično razmišljali da li bi to trebalo i mislim da je bio i dobar trenutak i pravi i prosto i to je jedna izuzetno lepa pesma i divno je da, eto, postoji taj jedan mali video zapis koji, eto, ponovo svi ti ljudi koji ga vole toliko godina opet imaju mogućnost da ga čuju i da vide, tako da je to izuzetno lepo i radujem se što, eto, što ima takvih stvari koje će moći tako s vremena na vreme možda da vide ono što možda nisu imali prilike do sada. Rekla sam vam još u decembru prošle godine da postoje neke želje, pitali ste me rođendanske, šta bi to trebalo da mi se još desi. Ja sam rekla da bi na poslovnom planu zaista volela da učinim još neke lepe stvari i moram da vam kažem da sam ušla već u realizaciju svega toga. Pričaću vam o tome u buduće zato što, eto, to je prosto nešto jako lepo. Muzički mislim da će biti drugačije malo od mene, ali nešto što će biti vredno pažnje, vredno pomena i sigurno će vam se dopasti. Može nešto. Hvala lepo. Pesma ili album? Biće, Boga mi, prvo sam ja htjela da se da ostanem samo na jednoj pesmi, ali to toliko vuče jedno drugo da zaista mora da se objedini, da bude barem minimum 8 pesama koje će biti izuzetno lepe, koje su vama na neki način, u stvari ne na neki način, izuzetno i poznate, ali će biti malo drugačije i u mom izvođenju, tako da će to biti nešto zaista lepo, ali Jelena me gleda i trepće, tako da ću ja njoj to već saopštiti malo kasnije, a vi ćete, hvala Bogu, te informacije imati kad ja u stvari to uđem u studio, što se kaže, i krenemo u sve to. Mi vas danas uvek gledamo na bini za mikrofon. Ali imate želju sad nekako da uzmete gitaru, harmoniku, šta vam je srcu bliže i draže, možda klavir u nekim prilikama? Jel zasvirate i danas? Pa vrlo rijetko, na moju žalost. Volio bi, ali ne znam, ne znam razlog tome, zato što imam pregršt vremena slobodnog. Nemam pojma zašto to ne. A to su moje ljubavi već od djetinjstva, rane mladosti pa sve do sada. Harmonika je bila prva ljubav, jel? Jeste. I niste, koliko sam ja pročitala, ako je to istina, niste dozvolili bilo kome da vas uči, nego ste sami pokušali? Pa to nije tačno da nisam dozvolio bilo kome da me uči. Imao sam neki učitelja, ovako da kažem, nadri učitelja, jel? Ali uglavnom nisam išao u školu, sam sam učio. Nisam išao u muzičku školu. Šteta, trebao sam, ali nisam. Ali imate vremena za sport, za fudbal? Imam, vremena za sport imam uvijek. I kako to vreme najčešće provodite? Je li to onda sa prijateljima fudbal ili opet ne? Pa tenis je uglavnom. A da li su vaša deca nasledila da igraju na prvoj muzici? Ne, kategorično. Mislim, vole muziku, slušaju muziku, šta ja znam, da li negdje pjevuše ili ne pjevuše, nemam pojma. Predavno ne. Ali ne vidim da pokazuju neki talenat, mislim ne talenat, nego neku želju, a tu želju bi pogurao taj talenat da ga već imaju. Jel? A sin za fudbal? Pa on je za košarku. Čudan je bio vaš put i raznovrsan, nekako je to od te harmonike, pa rock'n'rolla čini mi se, pa tih ciganskih pesama, pa držanje... Pa fudbala, pa ovoga, onoga, svega je to bilo, skijanja, fudbala, gimnastike, nije to ništa bilo amazing, ali... Nije se tu ništa postiglo na tom planu, ali je bilo veliko zadovoljstvo. Ali ne mogu reći da nije bilo talenta dosta. Ali nije bilo dovoljno za neke velike uspjehe. A kako pamtite onda te dane u Parizu i to ugostiteljstvo, da kažem? Ja sam kupio kafanu da imam gdje piti. Zato što smo konobari tjerali u 12 sati i kažu last call, nema više, a meni se tek tada pije, prema tome u to doba nisam imao gdje i kažem kupiću sebi kafanu da imam gdje piti. I onda je ta kafana počela da radi nekako, radila je dosta rentabilno, dok ja nisam rekao nema plaćanja ovdje, ovaj sto ne treba platiti, ovaj sto ne treba platiti, onda je kafana otišla na glavu. Ali dobro, to je bio jedan period onako rokerski, nema veze. Da li ćete možda raditi za 8. mart? Za 8. mart ima nekih pregovora i dogovora, ali nemam pojma, hoće to biti realizovano. A je li ima šanse da organizujete neki veliki beogradski koncert? Ima šanse, ako napravim ono što sam zamislio, onda ima. Ne mogu da otkrijem sad šta je to. Možda novi album? Pa, nešto se valja.
I stigli smo do kraja današnjeg WhatsApp. Nadam se da ste uživali u pričama koje smo izdvojili za vas. A mi se družimo već sutra u isto vrijeme na istom mestu kada vas očekuje naš nedeljni best of. I do tada obavezno slušajte Red Radio I čitajte Red Portal. Vidimo se!